Sad čim ne pojedem? Znam, sa medom. Treba celu da je prelijem. Ovako, bit će veoma ukusno. O, da, izgleda divno. Joj, šta je ovo? Nisam se valjda zalepila? Hajde! Da, uspela sam. Konačno mogu da probam. O, tako je mekana. I med je tako sladak. Divna kombinacija. Oduševljena sam. Jo, znate šta hoću da vam kažem? Ja sam se zalepila. Neverovatno, Monika, to je baš smešno. Prestani više da se smiješ. Pomozi mi. Jo, kako boli. Tako si čak i lepša. Hajde, ćuti. Pa, jel ti se sviđa? Aha, nećeš me više zavitlavati.